Adine, jeste spremni? Nisam. Šta ćemo? Izvolite. Američke palačinke, hvala. Više uštipci nego palačinice, ali eto. Dobro. Da vidimo kakvi su uštipci onda. Ja sam ga pitala koliko mu treba vremena za američke palačinke. Rekao je vrlo kratko. Dobro, čovjek je rekao to su uštipci. Ispravio se. Ispravio se. Jel to uvažavamo sajem? Pa, tako je prezentovao svoj jelo. Njemu ćemo danas oprostiti neke stvari, zato što je pokazao jedan kuharski impuls. Znači, nema prekidanja. Zamotamo se, radimo dalje. Bravo. Hvala vam. Meni je ovo super. Majo. Osam. Almire. Izvolite. Osam. Safet, sedam. Ovo je jako dobro. Bravo. Bravo sam. Ajde da vidimo. Čardak ne nebuđi na zemlji. Ovo je. Kako si ga nazvala? Nema ime. Pa evo, čardak ne nebuđi na zemlji. Može i tako. Znaš, ono, ima dole zemlja, pa onda neki oblast, pa kore neki čardak. Dođite, Adna, dođite. Može i tako, prijatno. Da probam kaškom ili viljuškom, Adna? Kaškom. Kaškom, dobro. Joj da je bio brener, pa da se uspuno je zbreniran sada. A ona je htjela bjelance zapeći u rerni, pa evo, malo je uspjela, jel tako? Majo, ali nije ko brenerom. Dobro. Majo, ovdje očekujemo komentar od tebe. Meni ovaj desert nije dovoljno sladak. A sad opet je tu stvar ukusa, neko voli slađe, neko manje slatko. Najviše osjetim bjelanca, iskreno. I ovaj lješnjak je na kraju, na dnu. Šta si radila s njim? Ništa, samo ga izblendala. Sa malo putera. Sa malo putera. Meni tu nešto nedostaje. Nekako mi je nedovršeno. Šljiva mi je okej. Od ozgo ovaj dio mi je možda i naj... To je s čokoladom. ...ukusnijeg. To je šljiva s čokoladom. Dobro, pripremite ocjene, molim vas. Almire. Sedam. Safete. Šest. Majo. Šest. Planus. Evo ga. Kuskus me interesuje. Slatko slano. I ljut. Bravo. Evo, Sajo će prvi, pošto je on traži ovo. Od Sajo onda i očekujemo komentar. Da. Mehmede, malo prije ste rekli da ovo izgleda onako kako ste vi zamislili. Jeste stigli probati? Jesam, probao sam sve. Dobro? Okej, ja mislim. Jeste pravili ovo prije? Nisam. Ovo iz glave je bilo. Aha, da vidimo da li iz glave je bilo uspješno. Safete, da čujemo komentar. Nisam što mi sretno. Kuskusom kad se radi, on se mora učiniti ukusnim. Meni je bilo još bolja kombinacija da si šljivu ubacio u kuskus. Tako njega obogatio, a gore složio ovu piletinu sa osježivačem. Imao više začina. Htio sam naranđu da uradim to i gore šljivu, ali... Ne bi se uklapala ja naranđa. Naranđa kuskus je predominantna, ali šljiva bi ti bila idealna unutra. Ja si nju fino inače koristiš u kuskus, malo i grožica i sliva i temeljac. Kuskus se učini ukusnim temeljcom. Mislim, fin pokušaj na dobrom si putu. Idemo na ocjene. Nazire. Majo. Šest. Almire. Četiri. Safete. Pet. Ajde sad preli nam to kušku. Pusti balan. Konobar. Dođite vi, Tarik, ovdje. Tako. Dođite. Izvolite, kolegi. Mada se može na dva načina. Hvala, ova kruška je baš lijepo poprimila ovu lijepu boju od borovnice. Dobro si iskoristio borovnicu. Vrlo kreativno, svaka čast. Malo smo pobjegli od originalnog recepta. A dobro, nisim ovo sasvog. Pametno. Čisto da dobije boj. Ne morate to govoriti, da ste pobjegli. Oni to je super. Možda ne bi ni primijetili. Almira, od vas sada komentar očekujemo. Kruška mora da se kuha u agdi, znači puno šećera. Jer upravo evo Sajo rekao vam na početku, probajte kakvo vam je voće. Da je ona slađa, možda bi manje bilo. Trebalo je u agdi da se kuha. Krema je super, mogla je biti još malo slađa. Zato nam treba slatkoće, izgubila se ova slatkoća. I ovo malo lješnjaka, samo da se malo propržilo. Ali vrlo zahtjevna tehnika, vrlo si kreativan bio. Tako da mi se sviđa na koji način se razmišlja. Ti imaš super ideje, stvarno imaš super ideje. Nego malo ćemo pričati poslije o kompoziciji, ali ono što ti je Almir govorio za hrskavost.
Znači neki krembl, neki nešto bi trebalo ovdje, neki krembl ili nešto hrskavo da u ovo sve ukomponuje, da uobliči. Ali o tome ćemo pričati kasnije, o kompoziciji. Pošto sam stvarno bio malo dosadan, to ste ali, vi rekli. Kažem, ali je prihvatao i ima vrlo dobre tehnike, zato će biti ovo moja ocjena. Opa, visoko, lijepo, čestitam. Da. Devet. Majo? Desetka pa devetka. Majo, ovo da opravda svoju ocjenu koja slijedi. Majo? Sedam. Šest. Šest, sedam, devet. Izvolite, Tarik. Samo malo tišine da vidimo jel odpuhuje Aldina danas. Kažem, zašto ja, Bože? Kako, zašto vi? Pa znate redoslijed. Sad će Aldina razvaliti. Ma ja, šta ti? Ko kaže da nemaš ti lopte? Ma kakva šljivopta, šlag bez zezu. Šta te razvojilo? Pobjeguo. Razvodnio se šljivu. Ne može šlag na vruću šljivu. Ne, čekaj, ovo su mušule. Mušule. Nisu to mušule. Ma to je nešto. Može li šlag na vruće? Ajmo probati, nećemo ništa pričati. To je Aldinin desert. Tako je žena zamisla da bude. Dobro što je zamisla. Ma ništa. Razvodnilo se, pobjeglo. Kompot. On je šljivosupa. Šljivosupa, jes. Pa to. Safete, vaš komentar ovdje očekujemo. Da vidimo jesam li dobro izabrao. Sve u svemu je jako ukusno. Eto, vidite. I slatko sad, je, Maj. Slobodno. Je li tako, Maj? Slatko je. Ja prvo sam to pomislila. Dobra ideja, skoro si je privela kraju. Malo ti je falo. A zato kažem vam, u svakom stadiju morate razmišljati. Šta će se desiti, ako ovo, šta ovo. Ne može znači, šlag i vruće. Kako je, tako si bili izubili, tako mi je žao. E, ajde da vidimo ove nagrade i kazne. Almire. Ja predlažem zajedno da okrenemo ocjenu. Može. Ajde idemo na 3, 2, 1, sad. Olje, 7-7-7. Hoćete li ovo oboje? Ja oba dvoje. Ajme. Ne znam ko je volja, ne volja nikak. Kako, je li ovo isto jelo? Jest. Pa kao, zašto onda oboje nosimo? Jasmina, mi vas čujemo, nemojte ništa negativno na svoj račun. Ja sam pričao s Jasminom, Majo. Pa ja kažem, mi čujemo. Daj, sajtamo jedan. Prijatno. Njemu posebno. Ovo su dvije porcije, jel? Ja, samo dvije. Samo da vidimo. Manja zelica i veća, isto je sve. Isto je, ali to je svoj vi posao. Koncept. A, sad ćemo vidjeti, je li ovdje pretjerano u cimeru što sam Jasmina ovdje. Jasmina je željela 3 porcije za svakog od nas, ali vjerovatno nije stigla, je li Jasmina? Ma ja. Ma, da. Nema veze, mi dijelimo sve drugarski. Cimer mi se puno prosio. Ne valjaju. Sačekajte, bone. Sačekajte od sebe da vidimo. Hoćete vi Jasmina sebe sami ocijeni da mi vama damo? Aj, koje biste vi ocijeni sebe dali? Aj, ja znam. Aj, red. Preste vi šta koji prođe. Ne znam, prvi put pravim to. A nije probala. Nisam probala. Ovo je tufahija. Ovo je kao tufahija nešto. Ja. Hoćete da vam ja dam jednu finu ocijenu? Ajde, čekajte, polako. Da li neko još nešto želi komentarisati? Ja bih samo rekla da ovo što je unutra punila, evo kad je kolega spomenuo tufahiju, samo da ste možda jače samljali ove bademe, su bademe samo tu. Bilo bi i da je malo slatko, po meni odlično. Ne, slatko je tamo. Dovoljno je slatko. Dobro. E, ajde. Samo sitnije da je samljeveno. Ajmo redom, molim vas. Majo. Sedam. Almire. Rekao sam. Sedam. I... Safete. Dvojkice. Sedam, lijepo, lijepo. Tako, dušo, nasmise malo. Znači, mi znamo Bravo, da ti to imaš u sebi. Jasmina, ja znamo i vjerujemo u tebe. Wow! Znaš šta sreća, ostalo mi sosa ovoga. Ćao, kakva revolucionarna. Da li je da li je nekome, možda nije jasno šta se nalazi na tanjiru? Ja, ovo je misterija jedna čista. Okej, dobro. Čekaj, ja čekaj, samo malo. Misteriji? Samo malo. Ja, nemojte. Samo malo. Majo, samo sačekajte. Ajde. Je li ima nešto unutra, neko iznenađenje? Da će iskočiti. Možda. Možda? Aha. Evo, vidite da ima misteriju. Ovako. Ne znam, može skočiti. Možda je živo. Možda sušeni. Ma lišta. Možda sušeni. Irhade, dragi, šta evo, je? Šta imao šta vidi. Unutra? Evo, šljiva. Čekao, ima šljiva. Nisu šljive, to su. On je imao breskve, Balan. On je breskve imao. Jel šljiva ili breskva? Breskva. Vidiš, meni izgleda ako nemojte, Evo ga, vidi, moraš pritisnit. Pa ja. Pa to je fazon. Jel ovo sada ovo vrsta serviranja i tiskanjem? Očekujemo komentar, Safete, izvolite. Ali svi ovaj zalogaj iz sredine, molim. Pa najviše tu imao, tu je stavio, vidiš kako je skrivo. Iskreno da vam kažem da je stavio malo
šećera u prahu, još malo nešto da je završio, ovo ne bi uopšte bilo tako nevaš. I nije uopšte za smijanje, nemojte se smijeti. Ne, mi smo se smijali što ne možemo da nađemo voće. Jeste, bilo ste najgori. Ispala slušalca. Majo, jesi li spremna? Spremna. Nemoj zaboravi da je Irhad posljednji na vašoj tabeli i da možda od tvoje ocjene ovisi njegov ostanak ili opstanak u ovom šovu. Maju, izvoli. Izvini, Irhade, nisam razmišljala o tome, nisam kalkulisala, nisam uopšte zbrajala vaše bodove. Ali ocjena je... Dajem ocjenu sad za ovo, pa što bude. Pa dobro, pet. Gdje ćemo sada? Ajde, lijevo. Safete. Tri. I desno. Almire. Almire, Almire, Almire. Hajde. Trud. Pet. Dobro. Izvolite. Meni je bilo super, stvarno. Napeto, stresno, ali to je ono što vam reći na neki način. Ja volim stresne situacije, izazovne. Prvi je Adin, 82 boda. Bravo. Potom Tarik, 81. Adna, 73, isto kao i Mehmet. Jasmina, 64. I pazite šta se ovdje desilo. Aldina i Irhad, samo jedan bod razlike u korist Aldine Irhade. Nije bilo dobro ove sedmice. Vi ste posljednji. Dođite do mene, molim vas. Šta se desilo ove sedmice, Irhade? Pa svašta. Svašta, a ništa, čini mi se. Bezlina. Kako ovako? Pa eto. Jel mislite da bi bolje da sad ponovo sve radite? Šta biste drugačije da imate priliku ponovo? Porezao se ko Ajdin i dobio prave ocjene. Šta biste drugačije, Hada? Pa da li biste išta drugačije? Možda dekoraciju. Irhade, vi ste posljednji na našoj tabeli. Ali s obzirom na to da smo se tek upoznali da je ovo prva sedmica u kojoj kuhate, ove sedmice neće niko ispasti. Bravo. Izvolite, vratite se na svoju poziciju.